Mladen Mirić po struci je agronom, celog svog radnog života bavio se istraživanjima u semenarstvu, ali se i pored svoje osnovne struke godinama unazad bavio i istorijom srpskog naroda. Pre 40 godina on je odlučio da popiše celokupnu srpsku baštinu i stavi je u jednu knjigu. Tih 40 godina rada rezultiralo je knjigom pod nazivom Srpska baština, u kojoj na 238 stranica stoji sve ono što je srpsko i što je naš narod stvorio od kada postoji. Ja sam imao, da kažem, sreću što sam bio radoznalo dete. A onda sam imao još jednu sreću što sam u srednju školu krenuo u Somboru, koji je bio centar naše kulture od 1700. do 1850. Jedno 150 godina on je bio najveći srpski grad tih 150 godina. Njega su Srbi kupili od Bečkog dvora da mogu vladati sa njim kako oni hoće. Pravili su ga i napravili su jedan divan barokni gradić koji je u 18. veku imao 10.000 ljudi, a u 19. veku, oko sredine 19. veka, oko 30.000, danas ima blizu 50.000. Znači, to je grad koji nije mnogo rastao u zadnjih 100 godina, ali su u njemu bile mnoge prve kulturne srpske ustanove kao što je Ušteska škola, prve osnovne škole, pozorište vrlo staro, jedan čitav centar. Vi imate Sombor koji je grad koji ima 1000 zgrada u baroknom stilu i samo 2-3 nisu u tom stilu. To je jedan tipičan barokni gradić koji ima više kultura, više naroda tamo živi, ali on uglavnom barokni, pretežno srpski. On je imao tada Somborske novine, imao omladinski list Pokret, imao jednog od najvećih slikara svih vremena Srpskog Konjovića, imao par dobrih vajara, imao još nekoliko slikara, danas i Savu Stojkova, kog ja nisam poznavao u to doba kad sam ja bio dečak i išao u srednju školu. I to je mene ta kultura somborska ponukala da ja sada uživam u srpskoj kulturi. I zapravo sam se ja od tada počeo baviti srpskom kulturom i uopšte kulturom kao takvom. Ne možete se baviti samo srpskom, nego kao takvom. I onda sam za vreme studija išao na radnu akciju u Crnu Goru i išli smo vozom do Peći. Tu smo stali i čekali autobus koji će nas voziti gore u Vrleti preko onog jednog prevoja tamo ogromnog i 3 sata smo čekali taj autobus, to smo znali da ćemo čekati i jedan me kolega sa Tehnološkog fakulteta pozvao, otac mu je bio pop, da vidimo Pećku patrijaršiju. Tada mi kao mladi komunisti, ja onako leđa, malo zebu, patrijaršija, crkva, komunizam, ali radoznao, idem da vidim našu crkvu. Ušli smo unutra, kako smo ušli u jednu crkvu, tako je predamnom se našla jedna divna slika Srpkinje, fenomenalna, koja je raširila ruke u prirodnoj veličini, prelepa je. Ona je oličenje lepote srpske i dan danas. Mi smo pitali tu, ko je bio tu, jedan od naših, iskušenika, on je rekao da je ta slika napravljena 1260. godine, a ovo je bila 1961. ili druga, znači 700 godina imamo sliku takvu. Pa kakav smo mi to narod? A da to ne znamo? Ja to ne znam. Zašto ja ne znam za takvu sliku? Pa verovatno još imamo takvih slika. Onda sam ja počeo da prikupljam još slika iz naše kulture i tada sam saznao da mi imamo prebogatu srednjevekovnu kulturu koja je 50 godina tako tavorila, imamo divnu baroknu kulturu u Panoniji, naš narod koji je izbegao tu, i taj Sombor i Sent Andreja kod Budimpešte, to je gradić od 15.000 ljudi, srpski gradić, nažalost ima 7 Srba tamo i 7 srpskih crkava. I dan danas, i srpsku eparhiju, i srpski muzej. To je isto srpsko. Nažalost, imamo opet na jugu Hilandar, kao isto van naše zemlje, uzvišena kultura srpska. I na severu Sent Andreju takođe, jedno i drugo sa malo Srba. Tamo su isključivo Srbi, a ovde su isključivo sada Mađari. Znači, ponukalo me to što je u mom školovanju nismo dovoljno imali šanse ni u tadašnjim istorijama da upoznamo srpsku kulturu. Nažalost, naš narod, ni danas, nažalost, nema
pravu, zvaničnu istoriju srpske kulture. Nema. Jedna je knjiga napisana, ima 500 strana, zove se Istorija srpske kulture. Taj naslov nikako ne može da stoji uz tu knjigu, iako su je pisali vrlo značajni naši ljudi, vrlo značajni, ja nemam ni jednom prigovora, ali samoj knjizi imam, jer nazvati nešto istorija srpske kulture, a ne obuhvatiti kulturu izvan Srbije, ne obuhvatiti sport i fizičku kulturu, ne obuhvatiti pola kulture koja se danas smatra kulturom, nego samo jedan mali komadić i to nazvati istorijom srpske kulture, ja mislim da je greh. Ona je izašla 1994. godine i ja čak nisam hteo ni da je imam u kući jer sam bio ljut na nju, pa sam je poklonio jednom prijatelju i onda sam definitivno 1994. godine došao do zaključka da bi trebalo ono moje što skupljam da počnem da nešto od njega uradim i mislim da je sad ovo prva prava knjiga o srpskoj kulturi, ali naravno i suviše mala da bi u njoj stala sva kultura i svi detalji. Knjiga je pisana u znaku broja 7 i kako kaže sam autor, ovaj broj ne dozvoljava grešku. On je magijski jer simbolizuje 7 dana stvaranja sveta, 7 pari životinja u Noevoj barci, 7 je najčešći broj u Starom zavetu, 7 je mudraca, 7 je dana u nedelji, a kako se jedino u našem narodu kaže, 7 je gladnih godina i 7 je ljutih rana. Naime, video sam da ne mogu napraviti knjigu bez 10-20 hiljada strana, što ja kao pojedinac nikako ne bi pristao da pravim knjigu. To treba da rade institucije. Ja sam 40 godina prikupljao kulturni materijal o našem narodu u svetu i ovde, i putujući po svetu i ovde, i čitajući, i gledajući i tako dalje, beležeći, fotokopirajući, kupujući knjige, i ja sam napravio jedan ogroman fundus srpske kulture. Onda sam iz toga vadio te najznačajnije stvari i kad sam ja počeo da pišem knjigu pre 10 godina tačno, ja sam za par meseci imao 200 strana i 99,9% materijala nepotrošenog. Onda sam ja video da ta knjiga će imati 20-30 hiljada strana, što ne spada u posao pojedinca nikako. Onda sam počeo razmišljati šta ja sad sa tih 20 hiljada, 30 hiljada materijala potencijalnog da uradim. Kao inženjer u osnovnoj struci, ja sam počeo da razmišljam matematički. Ajde da napravim knjigu koja će imati 7 svega. A o broju 7 sam opet sticajem okolnosti skupljao iz raznih kultura, to je neki sveti broj, neki značajan broj. Uglavnom nema ni jednu negativnu konotaciju, izuzev u našem jeziku ima neki 7 mršavih krava, 7 gladnih godina i ja rekao, ajde ne bude 7, šta 7? 7 poglavlja. Svako poglavlje da ima 7 odeljaka. Svaki odeljak da ima 7 tema i svaki da ima naslov, jel tako? Svaka tema da ima 7 rečenica. Svaka rečenica da ima najmanje 7 podataka i najviše 14. Znači da ne bude zamorno kod 14. podatka da stanemo u rečenici. I onda sam pozajmio dužinu rečenice iz ovih zakonitosti, ovih, kako se zovu ovi provajderi, oni vam daju da jedna vest otkucana može da ima 162 otkucaja. Ja sam uzeo da moja rečenica ima prosečno 162 otkucaja. Takva rečenica je stala u 2 reda i hteo sam da na svaku stranu dođu 2 teme i da ona bude, znači, četvrtasta, ona je, znači, ima kvadratni oblik knjiga, tako da je, znači, lepe 2 teme su stavljene, znači, ne prelazi naslov nigde na drugu stranu, uvek je naslov na toj strani, tako da bude i s te strane pregledna. Srpska baština je ogromna i nemate knjige u kojoj ona može stati. Utoliko je po tome ova knjiga specifična, jer je Mladen Mirić želeo da sve ono što je naš narod ikada napravio i stvorio stavi na dlan. Pa ja mislim da je, kad govorimo o srpskoj baštini, a posebno o knjizi koju bi želeli ovom prilikom da promovišemo, a zove se takođe Srpska baština, onda je ovo mesto u našoj zemlji centar u čijem najbližem okruženju, u vidokrugu zapravo imamo najviše naših srpskih i uopšte na našoj teritoriji Srbije najviše kulturnih ili civilizacijskih objekata ili dobara koje je država s jedne strane zaštitila, jel da, pa ih čuva, ili koje je proglasila od nacionalnog interesa. To su razne, znači, ustanove naše kulture koje su koncentrovane ovde na kilometar uokolo Beogradske tvrđave. Sama tvrđava, recimo, je takođe jedan značajan reper svetski, evropski,
pa samim tim i naš, jer je ona nastala još za vreme Kelta, koji su i prvi dali ime Singidum, a onda su na tu tvrđavu došli Rimljani, tako da mi zapravo sad stojimo na slojevima Kelta, pa Rimljana, pa onda Srba, pa Mađara, koji su gradili također ovu tvrđavu, pa onda Francuza koji su je doterivali za račun Austro-Ugarske. Onda su je naš Stefan Visoki Lazarević, on je prvi napravio od tvrđave prestolni grad 1404. ili 408. Sad ne smem da tvrdim koje, ali to je tada bilo, jel da? I tada je napravljena i crkva Ružica ovde. Kula Nebojšina je napravljena kasnije, ona je poznata po mnogo čemu, ali i po tome što je u njoj robovao Riga od Fere, čiji je spomenik opet s ove strane tvrđave i njegova ulica. To je inače čuveni grčki revolucionar i prosvetitelj koji je živeo tu u doba naše srpske revolucije i tu je umoren od strane Turaka. Tu je recimo i od ovih dobara prirode jako zanimljivo Kalemegdanski park. Znači tvrđava je jedan pojam, a Kalemegdanski park je znači sve drveće i ovo što se održava u zelenom stanju, znači i on je jedno prirodno dobro. Tu je u vidokrugu također čuveno ratno ostrvo na kome je ogromna količina raznog drveća, uglavnom sklonog vodi i ptice, naročito močvarice i druge koje su blizu toga. Tu je preko i park na Novom Beogradu u kome se nalazi muzej savremene umetnosti. Tamo je nekadašnja hotel Jugoslavija, tu je Zemun koji se vidi brežuljak zemunski na kome se vidi kula Sibinjanin Janka i stari deo starog grada Zemuna. Veličanstveni Novi Beograd koji je jedan novi grad sa blizu 500.000 ljudi gde je uglavnom arhitektura vrlo raznovrsna, moderna, ne pripada ona nekim stilovima trenutno važećim, ali je ona u svetskoj arhitekturi vrlo poznata, kao i sam Beograd. Većina, recimo naročito zapadnih intelektualaca koji dođu u Beograd, oni hvale beogradsku arhitekturu, verovatno s toga što je ona blaga, nije monumentalna, nije ogromna, ne plaši ljude. Beograd ima niže zgrade, prijatne, lepih oblika, nema mnogo dosadnih detalja, onih sitnica tamo koje će nam odneti pažnju i ni jedna zgrada bukvalno u Beogradu nije ista. Otprilike je slično i u Novom Beogradu. Znači, to su dva grada koje su sada, da kažem jednu stranu reč, komplementarna, nešto novo, kraj 20. veka i početak 21. veka, jel da? I Beograd koji je uglavnom pravljen za ovih zadnjih 2000 godina, počeo od tvrđave pa do orijentalnog stila koji imamo ovde građevinu Zavoda za zaštitu kulture, jel da? Do nekoliko turskih objekata koji se tu također nalaze, uključujući Sakat Kulu, i jedan deo, taj donji, on je bio, to je pravio naš despot Stefan Lazarević, tu su bile i naše crkve, ne znam sada tačno odavde gde su bile, tu su bile u tom gde je ta dole Zaravan Dunavska. Znači, nalazimo se na tvrđavi oko koje je koncentrovana srpska kultura i mi nemamo prostora koji u jednom 2-3 kvadratna kilometra ima nekoliko stotina vrhunskih srpskih kulturnih dobara za posetiti, za videti i nije slučajno što je ovde gustina turista najveća u našoj zemlji. Mi imamo i lepih prirodnih predela, Beograd ih čak ima, oni nisu tako značajni, Beograd nema još ni jedan prirodni rezervat, jer on je grad, jel da, ali će po svemu sudeći uskoro dobiti pravo da tvrđavu stavi u UNESCO baštinu, da je znači ona tamo ubeležena kao izuzetno svetsko delo ljudskih ruku i ljudske prirode, rekao bih, jer ovde imamo i prirodu, i ruke, i koji su ovo gradili, radili, čuvali, sadili i tako dalje. Tako da, šta bismo mogli reći oko toga, onda je to ovde na tvrđavi, uključujući jako mnogo spomenika vajarskih radova koji su izloženi. Ja sam grubo brojao negde oko 40 samo poprsja
značajnih Srba koji su tu stavljeni. I svake godine čini mi se da ima poneki spomenik više, što je jako značajno za Kalemegdanski park i Beogradsku tvrđavu, uključujući i čuvenog pobednika koji ovde posmatra nedogled Panonije, koja je naša žitnica ili, da kažem, postojbina našeg hleba i, što bi rekli Turci, beričeta, koji su inače ovaj deo Kalemegdana, odnosno tvrđave, zvali breg za razmišljanje. Kao što je srpsku celokupnu baštinu sažeo u jednu knjigu, Mladen Mirić je pokušao i slikovito da nam objasni kako izgleda i civilizacijsko srpsko stablo. Živa materija, stablo je živa materija koja ima koren, ima osnovu, ukorenio se negde kao i naša zemlja i mi smo se negde ukorenili i tu sad imamo tu našu prirodu, imamo tu naš reljef, imamo naše tlo, imamo naše zemljište, naše vode, naše šume, našu prirodu, našu izvor ruda i tako dalje, minerala. Znači imamo nešto na čemu smo i to su naša bogatstva. Ona su takođe prikazana u knjizi Srpska baština i to u 7 regiona Srbije koje sam ja podelio na bazi toga da mi svaki region ima podjednako teksta. I sad 7 regiona su Vojvodina, Beograd, Zapadna Srbija, Središnja Srbija, Istočna Srbija, Južna Srbija i Kosovo i Metohija. I svaki on, znači, ima svoju prirodu, svoje prirodne lepote koje su unete u knjigu po imence, spomenute i dati određene karakteristike njihove. Koja je to vrsta lepote? Šta je to tamo? Gde su ti najveći naši objekti i gde su naše najprirodne lepote? Tu je napisano koje rude ima gde, koje su vrste tla, šta proizvodimo u pojedinom regionu, glavni proizvodi, glavne industrije u tom. Znači, imamo sve šta je srpska kultura stvorila i ima danas, to je sve prikazano u 7 regiona, po 7 regiona. I vi ćete to prikazati nama na jednom parčetu papira? Jeste. Ovo je sada crtež čitave srpske civilizacijske baštine ili srpske baštine. I tu sam ja našao da to stablo ima jednu desnu, recimo, stranu grana koje bi mogli nazvati, recimo, materijalna kultura. Tu ćemo sad vidjeti šta tu spada. Tu su, znači, ustanove države i poretka. Kakve su imali nekad feudalni poredak, nekad turski, nekad komunistički, sad kakav je, takav je. Znači, imamo neke ustanove poretka na kojima treba nešto da počiva. Ovde smo dole rekli da je u korenu ono malopre šta je u korenu sve, bogatstva i naša priroda. Na tome se mi držimo i iz tog crpimo. Ovo stablo celo možemo nazvati srpski narod, recimo narod, pa onda tu kod naroda možemo kazati da u tu našu civilizaciju spada njegovo stanje, u kakvom je on kada stanju, i to je sve u knjizi, u kakvom je danas. Tu znači spada i rađanje i nerađanje, Boga mi, jel da? Onda idemo sve ovamo, kakav mu je standard, recimo, i ovde sve do vrha opstanak njegov. Znači, tu idemo na vrh, ovde se raste. Opstanak. Tu je onaj temeni pupoljak koji drvo raste. Da li ćemo opstati i kako? Ja mislim da mi imamo i bogatstva ovog, i materijalnog, i ovde sa leve strane će biti duhovna kultura tih 7 glavnih elemenata, jedne i druge, opet broj 7, jer da imamo, znači, sada kad smo narod, onda treba da imamo i državu. U tom stablu je država bitna. Nekad je bila tuđa, nekad naša, otprilike nešto duže je bila naša, jel da? Onda tu imamo vlast, jel da? Vlast raznorazne, kakva je kada bila, šta ja znam, onda tu možemo kazati da imamo kulturu, ovo su sad sve ostalo gore je kultura, jel tako? Kultura, jel da? I onda tu možemo zakone i norme pod kojima živimo, one su jako važne, i zakonitosti, kako se to sprovodi, i od tog svega, znači, zavisi nam opstanak. A znači, u ovu materijalnu kulturu, osim ustanova, tu možemo ubrojati rad. To ne može biti različit rad, ali govorimo o privrednom radu. Znači, privreda. Tu imamo oko Grančica još ima oko 15 raznih privrednih oblasti. Jel da?
to su ove bočne grančice. Onda imamo na početku ovih svih naših srpskih radova, ovde imamo neke pupoljke, to je nekad bilo pupoljak. Ti pupoljci su, ovo je recimo Nemanja. On je počeo taj neki naš današnji civilizaciju temeljnu da nam pravi, to su ti naši veliki pupoljci. Onda ovde imamo isto neke nove pupoljke za ove privredne grane, to su isto bili neki veliki Srbi koji su to krenuli. Onda sad tu imamo neke listiće, današnje neke stvaraoce i manje stvaraoce, kojih je njih oko 2000 Srba u knjizi tih stvaraoca svih naših velikih, veličanstvenih, koji su svim ovim oblastima nam nešto ostavili temeljno da se možemo time ponositi. I u tih oko 2000 Srba je negde oko 300, brojao sam onako grubo, oko 300 je dama među tih 2000 Srba. Znači, tu rodnu ravnopravnost sam pokušao malo, ali istorija je bila prema ženi, naročito na Balkanu, surova, tako da nije moglo nikako biti 1800 ili 700 koliko muškaraca, nego eto bilo ih je 300 koje sam ja spontano u vrhu srpske kulture našao. Znači, to su ti listići, možemo znači to kao ovo jedno drvo. Tu onda dalje bi mogli govoriti ovde, posle imamo tradiciju, to su razne, sva prošlost koju mi danas negujemo, koja nam je sačuvana, to isto spada u deo materijalne kulture. Onda imamo umetnosti, njih je više umetnosti, likovna, filmska, ona spada takođe u ovu materijalnu kulturu. Imamo i ovde, znači, ovde bi mogli imati, znači, taj materijalni standard, kulturni materijalni standard. Ovo će sve biti duhovni standard, a tu spada znači vera, prvo vera, moral i elita. Kakva nam je elita? To je jako važno, nije sva elita u vlasti. Elita je i u nauci, i u sportu, i u vojsci, i svuda nje ima, jel da, u prosveti, šta ja znam. Znači, kakva nam je elita, moral i vera, to je isto jako bitno za svaku civilizaciju i to je takođe se nalazi kao jedan važan činioc ove knjige. Zatim dođe jezik naš, jezik, o njemu istorija do danas, kako nam ga danas otimaju i čereče, izvinjavam se na ovome izrazu, pismo naše, mi imamo originalno pismo sa 30 znakova, imali smo i ukrasno pismo koje je sada ušlo u svetsku baštinu, Miroslavljevo evanđelje kao likovna knjiga, znači ono je ušlo kao oblik slova u istoriju crtanja slova, kao vrhunsko delo kako se može od srpskog slova napraviti likovni izraz. To je stvarno retka stvar u svetskoj istoriji. I ne samo ono, imamo mi takvih 1000 knjiga, ali je to vrhunski i ona je jedino puno do te mere i toliko dragoceno, jedna mu samo strana fali, ali ona je snimljena, nalazi se u Lenjingradu i uneta je u ovu koju mi sada imamo. Imamo mi sada, ja mislim, i virtuelnu da sada prave. Znači, dalje možemo, filozofija su jedna ta grana i sve se to grana sada u mnogo nauka ima negdje 200-300, zavisi kako ih ko sada deli, jel da, na šta ja znam. Onda bi tu mogli još ubrojati u ove, da nam je jako važno, tu nam dođe i van privreda, zdravstvo i šta ja znam što nije privreda, jel da, a spada isto u našu kulturu, tu su ove van privredne razne druge oblasti gde je zdravstvo jako važno da nam sačuva zdravlje. I razume se prosveta. Prosveta je takođe jedna od osnova našeg civilizacijskog razvoja. Tako znači, ovo je jedno sada srpsko drvo, tako može prikazati svetsku kulturu i bilo kog drugog naroda, pa čak nemojte mi zameriti svoju ličnu, da vidite gde ste sami, kad se malo priupitate šta znamo o ovom, šta znamo o ovom, šta znamo o ovom, ali iz ove nevelike knjige koja je pred nama možete saznati sve te njene vrhove koje sam ja seckao za ovih 10 godina i tu ih uneo pažljivim čitanjem i pregledom posle na internetu. Možete doći do jako opširnih saznanja o svakom pojmu i pojavu. Na osnovu ove knjige i Mirićevog popisa današnji i budući naraštaj sa lakoćom će moći da dobiju potpuni uvid u svaki pojam iz domaće istorije, kulture, nauke i umetnosti. Ova knjiga postala jedan dobar vodič kroz vekove unazad i neobična želja jednog čoveka da sve te vekove stavi u jednu knjigu.